Sad će nas sve pokositi. Samo kratko. Šta da čekam? Ja smo nedavno snimili duet. Sve sam rekao, Samo premili odgovor. Jel idete na sahranu u ponedeljak? Podstate tu pesmu prošle godine. I I to je odvoz. bilo poslednje što smo zajedno pevali. Pesma se dopala baš. I našoj, Malo da zgazi a i Bosanac mlađim Bojana na generacijama. kola. Mnogo Evo sam šta voze tužna. voditeljke, a šta voze članovi. Tužna je i cela estrada bivše zemlje. On je u toj ekipi srednjaka bio dobri domaćin iz Bosne sa najlepšim pesmama. Ženo! Sklonjena I se sa danas snimka, sam se, žena Božja. evo, setila jedne njegove divne pesme koja se zove Malo je malo dana i baš me nešto ponovo posebno Ovo je dirnula svađa. ta pesma. Ta pesma Svađa na govori o tome parkingu. kako je život kratak i Ne mogu kako je šta. prekratak zapravo za sve Bosanac se što svađa nije s njom zato što dobro, ona vozi bolja kola. za sve što nije ljubav, Ide stavimo. zajedništvo i radost. I Bojana mu sad govori da može da probuši cipelu. Može. Sad me Bojana rekla, probušit ćeš Bosanac cipelu. Samo ako si joj dečko možeš da budeš pored nje. Stani. Zdravo Lutko, Bravo. Koliko vas je danas? kako si lepa. Svima to govoriš. Ne smijem. Svima.